Pre svega želim da kažem da izuzetno cenim Miroljuba i rado ga slušam njega i njegove govore koje mi pomažu da sagledam svet iz drugog ugla. Pitanje, šta misli o svim ostalim religijama koje postoje ili su nekada postojale? Zašto je biblijski bog favorizacijom jednog naroda dopustio da drugi narodi izmišljaju sebi bogove i da li su to lažni bogovi? Šta će biti sa muslimanima i jevrejima koji ne prihvataju Isusa Hrista kao boga? Bog je favorizovao uvek tokom istorije pametne ljude u svim narodima. Znači, na početku istorije Adam i Eva su imali puno dece. U Bibliji su opisani Kain, Avelj i Sit. Avelj je opisan kao neko ko je bio favorizovan od strane Boga zato što je živao po Božjem zakonu. A Kain je radio suprotno Božjem zakonu i zato nije bio favorizovan i zato mu nije išlo dobro u životu. To je trebalo da mu bude opomena da se prizove pameti. Međutim, on se nije prizvao pameti, nego je optužio Avelja da je Avelj kriv što on strada. Znači, neko drugi je kriv. I to imaš kroz celu istoriju. Danas isto ovi. Neko drugi je kriv što mi stradamo. To je zove paćenike. Paćenici ima uvek neko drugi kriv. Pametan čovjek. Preuzima odgovornost za svoj život. Nakon potopa, bio je veliki nemoral na zemlji. Ljudi su se ovome iskvarili, mislim, razvaljivanje. I u tom moru nemorala bio je jedan čovjek koji je bio pobožan i vrlo moralan. Zvao se Avram. I Bog je njemu rekao. Isto ono što danas upućuje poruku svim ljudima. Beži iz Sodoma, spašava je živu glavu. Beži iz grada. On je živio u jednom gradu koji se zvao Ur Haldejski. I Bog njemu kaže, kupi prnje i briši odatle. I otišao u Hanansku zemlju da bude pastir. Družio se s ovcama. Lepota. Ja poslao s ljudima zbuzdovanima, razumeš? Imao je tu neke ljude koji su radili za njega, koji su bile sluge, radnici, ali oni su zavisili od njega i bili su disciplinovani, nisu pravili incidente. Iako je bilo i slučajeva kad su pravili incidente, ali on to sve držao pod kontrolom. I pošto je on bio pobožan i moralan, Bog je njemu rekao da će od njega da napravi veliki narod. I to Bog nudi svakome od nas ako hoćemo da budemo pametni, ozbiljni, moralni, da od nas napravi čudo. I od našeg potomstva i tako dalje, i tako dalje. Znači, nije Bog ništa favorizovao. I potomci Avrama su učili od svog Avrama, svog oca Avrama, učili su te pametne stvari o Bogu. I kaže Bog, znam da će zapovediti sinovima svojim da žive po mojim zakonima. I zato je Bog favorizovao Avrama i njegove potomke, zato što je znao da će Avram svoje sinove da uči dobrim stvarima. Avramovi potomci nisu bili sjajni, daleko od toga, bili su problematični kroz celu istoriju. Ali zato što su se stalno sećali Avrama i onoga što je Avram učio i tako dalje, Bog je sa njima mogao najviše da radi. Kao što je Avram bio na Božoj strani, tako je mogao svako da bude na Božoj strani. Ali ljude to ne interesuje, kao isto kao i danas. Ljude ne interesuju pametne stvari. Kad se razbole, onda ih nešto interesuje. Mislim, postoji neka minorna manjina koja se interesuje za pametne stvari, ali ogromna većina to ne zanima. Tako da nikoga Bog nije favorizovao. Zato što ova ima boju kože, ova ima kose oči, ova ima ovo, ova ima ona. Ne. Ko izabere Boga, Bog njemu duva u leđa. To je filozofija Božja. I kada je Bog osnovao državu Izrael, teokratsku državu, kogod je hteo da živi u toj državi, mogao je da dođe. I dan danas, ako neko prihvati jevrejsku veru i dođe da živi u Izrael, Jevreji ga tretiraju kao da su mu svi preci bili Jevreji. To što je on bio do juče nešto drugo, postao je Jevrej i prihvatio jevrejsku veru i dan danas postoji ta filozofija kod Jevreja. Kogod da oni nisu savršeni. Znači, nema veze ko su ti bili preci, ako si ti prihvatio jevrejskog Boga, e sad što Jevreji ne prihvatio Isusa Hrista? Tako su naučeni.
Ali lakše će jevreji da prihvate Isusa kao Mesiju, nego što će hrišćani da prihvate biblijske zakone. Hrišćani neće da žive po biblijskim zakonima, kažu da je to ukinuto. To je za jevreje. I zato su hrišćani izmislili prvi deo Biblije, Stari zavet. To je staro, to ne valja ništa to. Imamo Novi zavet. I onda Novi zavet tumači ko kako hoće. Nema Stari Novi zavet, ima prvi i drugi deo Biblije. Prvi deo pre Hrista i drugi posle Hrista. Muslimani isto, oni su naučeni da veruju onome što piše u Kuranu. Ima tu puno pametnih stvari u Kuranu, ali Kuran negira Bibliju po mnogim pitanjima. Muslimani su naučeni da je Biblija falsifikovana. Ali pošto muslimani žive dosta moralno, njima će biti lakše da se okrene u pravom Bogu. Najteže će biti hrišćanima, jer hrišćani žive najnemoralnije. Najnemoralni. Mislim, ne računam sad tamo neke domorodce po Africi koji su tamo neki judožderi, šta ja znam, kanibali. Ali generalno hrišćani su, od ovih velikih religija, hrišćani su generalno najnemoralniji. Postoji u okviru hrišćanstva neke grupe koje su dali veliki doprinos i tako dalje, ali generalno hrišćanstvo je jako moralno posrnulo. Otišlo materializam. Nemaš ti u hrišćanstvu ni danas. Kroz istoriju si imao neke pojedince. Ljude kao što je bio Sveti Sava. Takih ljudi je bilo jako malo. I oni bljesnu i ta svetlost traje vekovima. Evo, svetlo Svetog Save traje vekovima. Osvetljava. Ali se gasi, jer niko tu svetlost ne pronosi. Tako da pravi borci za stvaranje dobrih ljudi su bili retki tokom istorije u hrišćanstvu.